Recimo ja kad odem u kino, ja volim gledat film onako kako je izvorni. Znači, nema šta po njemu dirat, jel šta će po njemu dirat kad je to film kakav treba biti izvorni, kako je režiser zamislio i šta mi naprave. Snime na isti film, slova mi napišu gore na film. I ja kažem nemojte pisati slova po filmu i napišu sve jedno slova po filmu. Kakav je to način? Ja nisam platio, gospodo moja, kartu da ja čitam slova na filmu za koji nisam platio ni ulaznicu. Zašto ću to čitati? Ja ako hoću čitati knjigu, uzmem knjigu, pa u knjižnici ima, evo, kako hoćeš, pročitaš. A ako hoću gledat film, molim lijepo, hoću gledat film onaka kakav je izvorno ga režiser zamislio i kako ga je na platno, mislim na ovu video, na mediji stavio. Eno ima tamo u videoteci, posudiš, opustiš se, gledaš neki film, fino gospodo moja, a platim ja koliko treba, 2-3 tisuće kuna platim da bi gledao izvorni film, a ne ono što tam mi podmeću. A kad bi ja htio čitat nešto, pa čitat ovo ono, pa ne bi ja išao u kino plaćao. Uzeo bi knjigu neku Raskolnikov, ovo ono, ide, skače konji, tamo čitam fino. A ako ću u kino, hoću da mi prva scena, da je neka bez veze. A druga, ako je neka scena, treća, nemojte mi samo slova metat kad mi je dole, recimo, evo livada, recimo scena livada. I taman u dnu ekrana dođe važan lik i taman mi tamo slova stave, kaže šta je rekao. Pa kako mi tamo stavi slova? A ja hoću taman, evo u džep stavim kokica, jedem fino, gledam i pogledam dole u liku, na livadi, neki lik se šulja i on mi slova stavi i ne vidim više ko se šuljao. I slova mi stavi, točno. I sad ja mislim, jel ga vidi glavni junak, ne vidi, jel mu slova smetaju? To je to, recimo, gdje ja poljudim kad odem u kino i zašto mi slova stavljaju baš u donji, nemojte mi brljat, ako je dobar film, švedska drama, lijepa scena, soba, prozor, zima, šta ćeš više brljat slova, di kvariš scenu? Pa nemoj to, uzmeš lijepo, sjedneš, pogledaš i ako nešto govore, pa prevedi. Pa nemojte, gospodo, meni govoriti šta treba raditi u filmu.